sam srećna večeras, stvarno sam jako srećna. Potajno sam zaista želela da mi prvenstveno deca dođu, došao i suprug, tako da smo večeras ipak za moj rođendan svi zajedno. Naravno, nedostaju tu roditelji, brati, dragi neki drugi ljudi, ali ovo je zaista jako veliki poklon i hvala produkciji. Moram zaista da se zahvalim ove što su omogućili da oni dođu večeras i da se bar malo zabavim ovde i da mene učine jako srećno. Kako je bilo danas? Jeste, tačno, ja sam bio tu. Ja sam bio tu kad se... A pazi kako je vreme odmicalo, ja razmišljam, rekao, da sam mi zabrkavaju sa mnom ovde nešto. Želim da se moja mama vrati, da bude zgodna, da bude prelepa, da bude kao i pre što je bila i da se ceo svet okreće za njom i da kaže, wow, ne mogu da verujem što je uradila. I kako vam se čini kuća? Lepo je. Lepo je, drugačije. Pa slično, ali nije baš kao na TV-u. Ja nisam znao da sam ne dvaju. Bolje preko TV-a. Ali je tako brzo pojela u Bensu da I to dva parčeta. Posite još nešto. Mislim, imamo svašta, možemo da damo gomilu začina, kuvanu ribu. Ima salatu, ima salatu. Kupus. Kupus možda da. Ma je bolje da nisi čuo, brate. Sa tobom? Ajde. I na onu samo sam. To. Udari lagano. Mislim se da će njega da pita da pleš. Šta ste rešao kući? Pa mi se ljudi svašta tebe moj dom. Miloše. A ja i znam vike što mi je ovako lepo da se te... Jovan mi gledao, nisam prije kažu. Nema je sad. Kusić, u kosti samo jedno pitanje, da li se više umoriš u teretani ili držat će Jovana po dvorištu? Ajde, ajde. Da, ajde, da se tako što to radi. Ljudi, misliš da ne zvi? Pa mora. Pa što je ovo stiskat kad se otiše tako da lepo? Ne, mora se nešto i dešavati. Malo frkerije da odmah. Samo se opušti jače da te vrti. Moji drugari i drugarice svi podržavaju, znači nijedan loš komentar, svi pozitivni, svi je bodre, svi su joj čestitali danas rođendan, svi navijaju za nju i svi pretpostavljaju da će da bude u finalu i da ima velike šanse da pobedi i jednostavno je obožavaju. Ja sam sam. Jedan. Reći ću. O, bravo, devojke. Devojke delju. Odnosno, oni izgleda puštaju zbog rođendana. Ne, generalno uvek bila borac. Mislim, svi smo u porodici sportisti, da kažemo, borci, idemo napred. Tako i ona malo je posustala, znači, zbog tih kilograma, ali kako je videla da to ide lepo, vidim onaj stari sjaj, što se kaže, u očima i gura napred i
Ja mislim da će to biti odlično. Drugi tim, ajde. Derbi kola, ajde. Au. Ajde. Pazi, nema ljudi što ti povedim. Maru. Nikola, za koga imaš? Ima dođem kući. Da. Ima da ideš kući. Da. Ajde. Aha. Ali smo počeli. A u šta igrate? U šta igrate? Maru, da si kući, on bi te pustio, ovako neće te pustiti. Ne pušta taj ni kući. Šta si ti mislio da si završio? Bojem tamo malo. Idemo, idemo. Biće ovde, bit će te baš ovde. Biće ta baža. 3-3. Ma, rođi si, navijamo za tebe. Presrećna sam zato što će moja mama da bude onako žena kao što je bila. I zato što će da bude sportista. I bit će mnogo lakše da radi neke stvari koje sada ne može. Aj sad, Varo, kineska seba. Minga seba, minga. Jaaa! Kako si ti pametan. Pa, naš takmičar je pobedio. Molim, naš takmičar je pobedio. Ali takmičenje mora da se nastavi. Ipak su naši heroji u kontrolisanim uslovima, tako da ćemo morati da se na neko vreme oprostimo od porodice. Ćao, prijatno, vidimo. Ćao, ljudi. Rođenja.